Gde ste me zove? Nenade. Sad sam te doveo na jedno mesto, to je moje omiljeno mesto kad dođem u Vrhpolje, moje selo. Pored, prvo dođem kući, nekad prvo dođem i ovde, mora kad. Samo ne smem mama i tata čuti. Kad prvo dođeš u Ljuboviju? Ne, prvo dođem u Vrhpolje. Aha. Vrhpolje je moje selo. Dobro. Ljubovija je moja opština. Isto tako, ali ovo je jedno sjajno mesto što je napravio moj prijatelj Nikola Knežević, etno selo na obali reke Drine, autentično, fantastično, vidiš samo, videli ste sami, znači fenomenalno urađeno i to je znači raj na zemlji i ono blago za mozak. Svi su ovi objekti autentični, apsolutno, i oni su preneti, ovo ništa ovde nije postojalo. Bilo je, mislim, ne mogu da kažem da ništa nije postojalo. Postojalo su veš mašine i, ove, kako zove, školjka od fiće je bila, mislim, jedna. Školjka od fiće. Ali to je Nikola svojim radom, svojim porodicom sve očistio, sredio i napravio ovaj raj. Nikola, je li ovo stvarno bila hajdučka kavana? Građevina u kojoj se sada nalazimo potiče iz Žagubice. Ja sam tamo otišao, građevinski, da bukvalno kažem, to razgradio i dovukao ovde i postavio na ovoj prelepoj Drini. U Žagubici je to služilo kao hajdučka kuća, bar pokazivanju meštana Žagubice. Sada je to stara kavana. Po nazivu trenutno je hajdučki raj. Znači da ostalo je to da se posjetimo na ta hajdučka vremena. I sami vidite, ovaj objekat je 100% autentičan na svake grede, preko ovoga cepanog poda, kamenog poda. Hteli smo da zadržimo i da tu autentičnost, da ljudima pružimo jedan užitak vremena starog 156 godina. Mislim da smo u tome apsolutno uspjeli. Ja kako sam shvatila, ovde su sve domaći proizvodi. I ovo što sam ja dobila je kupin ovo vino. A što vi pijete? Pijemo ovu medovaču, medova rakija. Ja ipak znam šta je najbolje ovde. Mislim, mada je kupin ovo vino, nema greška. Nema greška. I ja moram da kažem da u ovaj objekat, znači, pored rakije i domaćeg vina, ima i ovdje viski. I ovdje može da se popije viski, stvarno, mislim, jeste etno selo, može se popije viski, ali koliko vredi, kakav je kvalitet, toliko i vredi, toliko se i naplaćuje. Viski košta 40 dinara. A rakija? A rakija 100, mislim. Malo više od duplo je bolja. Razlika je. Zbog PDV-a. A i može dobro se pojede domaća hrana. Domaća hrana, pazi, sir, kajma. Mislim, nema sve ono domaće što se proizvodi, što proizvodi naš čovjek na selu, što proizvodi čovjek seljak, naše majke, naše bake, ajvar, kajmak, i to je sve sveže. Nema margarin, nema kečap. Ima kečap, a kečap je jedan dinar. 3 kila. Razumeš? A, ali tačno da su ovde nekad bili Rimljani? Nekada? Tačno je. Pored ovoga što je Nikola ovde lepo napravio, ovde su pravili isto neki pametni ljudi su skontali da treba da naprave pre par hiljada godina, je li tako? 1800 godina. Eto, reci Nikola, molim te. Pa ja ću vam samo reći da raznorazne civilizacije koračale ovim prostorima. Jedna od, ajde da kažemo, najpoznatijih civilizacija su Rimljani. Rimljani su negde u drugom veku se pojavili na obali reke Drine. Ovde su imali svoju skelu za prelazak u ove reke. Reka je tada bila granica, nažalost, kao što je i današnjeg dana. Vreme stalo i sve je stalo, samo Drina teče. Je li tako, Nikola? Tako je, sine draga. Thank you.
ovo Soko grad o kome si pričao, koji nije postojao do pre Savez grada. Da, ovo je manastir Sokom, manastir Vladike Nikolaja Velimirovića. A Soko grad se zove zato što smo mi u principu sad nismo na Soko gradu, mi smo u podnožju Soko grada. Ja se nadam da će se malo magla podići i da ćete moći da vidite gore i ima i krst veliki na vrh stena. To je poslednje tursko uporište na Balkanu, taj Soko grad. Vidite kakva je konfiguracija, da je znači to je jedna stena i prilaz ima samo sa jedne strane je imao. Tako da Srbi nisu mogli da osvoje to nikad i to nije ni osvojeno, nego su se Turci povukli. Odatle sa ukazom neki hati šerif je došao ukaz od sultana da se povuku i znači oni te kad su oni povukli mi smo tu ušli. A šta je bilo pre Turaka tamo? Pre Turaka, sad ću da ti ispričam. Istorijat. Šta se dešavalo, kako su sve, na koje sve načine pokušavali da ih izbace. Znači, odsekli su im vodu, našli su im vodovod i odsekli su im vodu. I onda su čekali da, nadajući se da će potrošiti rezerve, međutim, opet niko nije izlazio. I te kad su izašli, našli su još jedan vodovod. A taj vodovod, jedan i drugi su iz doba Rimljana. Od pre 1800 godina, da. Što su pričali, da. Iz doba Rimljana, tako da su Rimljani imali dva vodovoda. Mi sad u Ljubovi imamo jedan. Zamisliti, a Rimljani su imali čak dva. Rimljani su imali, evo, gore na ovoj steni, dva vodovoda. Znači, i sjajna je lokacija i, kažem, pre 18 godina ovo ovde, sad što vidite, ovaj manastir, ove konaci, ovo jezero, ovaj put, ništa ovo nije postojalo pre 18 godina. Sad ćemo da uđemo u manastir, tu je otac Zoran, koji nas očekuje. Ja mislim da ima, on će malo više reći nešto o manastiru. Dobro. Bolje od mene. E, pa ajmo da ga potražimo. Ajmo. Ideji našeg episkopa šabačkog gospodina Lavrentija, koji je kao dečak došao iz Krupnja na ostatke dvojnog utvrđenja Soko, našeg Soko grada, i pogledao ovde gde se sada mi nalazimo i rekao svom učitelju kako bi bilo lepo da se dole sazida manastir. Taj dečački san vladika je ostvario tek 1991. godine, kada je vladika Lavrentije po povratku sa eparhije Srednje Evropske došao na čelo Šabačko-Valjevske i ovo imanje kupio, a posvetio ga novom svetitelju kalendaru Srpske pravoslavne crkve, kome je naš vladika Lavrentije posvetio ceo život, svetovladici Nikolaju Velimirović, jer vladika Lavrentije, boraveći na zapadu, potrudio se, hvala Bogu, sakupio sva dela vladike Nikolaja koja su bila rasuta od Makedonije pa do Amerike. Sve to vladika Lavrentije je sakupio i u svojoj štampariji, znači manastirskoj štampariji u manastiru Hilmestiru, odštampao ta dela i obećao sebi od prodaje tih dela podiće svetinju u Srbiji i posvetiti je svetovladici Nikolaju Velimirovu. 2001. godine naš vladika Lavrentije je pokrenuo novu akciju u celoj Srbiji i u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, a nosilac akcije je manastir Sveti Nikolaj Srpski pod Sokolom, i te godine je sakupio 200 mladih iz celoga sveta. Ta akcija se naziva MOBA, a MOBA je u srpskom narodu kada mladi pri gradnji škole, pri gradnji crkve iskupeše i pomažu svome svešteniku ili svome učitelju. Evo i ovde u Sokolu svake godine 19. jula iskupi se preko 200 mladih iz celoga sveta. To su sve srpska deca koja ili nemaju dodir sa Srbima tamo gde žive, sa srpskim jezikom, sa srpskom istorijom,
pa dođu ovdje 19. augusta, borave kod nas mjesec dana, a mi se potrudimo u ovom manastiru zajedno sa našim veroučiteljima i sa učiteljima, sa studentima Učiteljskog fakulteta iz Beograda, potrudimo se da ih naučimo kako je srpski živjeti, srpski govoriti i obiđemo celu Srbiju uzduž i popreko da oni koji žive van Srbije upoznaju svoj kraj. Iza nas Trešica, a ovo su oni čuveni ribnjaci na Trešici. Da, da, da. Trešica je mesto, reka, da. I ovo je Trešički kanjon, kanjon Trešice, reke Trešice. Sad se nalazimo na ovom ribnjaku, na kojem ja često dođem i uzmem ribu, zato što je ovaj ribnjak se nalazi na najčistijoj reci u zemlji. Znači, Trešica je jedna od najčistijih reka u zemlji. Iznad, na ovim stenama, ovamo se supova, samo nije to sup sa ovim belim kapama. Nego beloglavi. Beloglavi supovi. Dobro. Retka vrsta, zaštićena. Da, retka zaštićena vrsta, ima ih na Ucu ovdje i ja mislim možda još jedno stanište u Evropi. Kad bi mogli da se popne, a magla je magla danas. Magla nas je danas. Pa da vidimo stanište. Ali bit će danas za Megdana. A možda se digne magla, nikad se ne zna. Da, možda se ako se digne magla, evo ti ćemo sigurno. Znači. Riba je ovdje, vidjeli ste sami, znači, predobro, majke mi. Probali smo, da. Stvarno, izuzetno. Mislim, ja bih volila da nam sad Boban ispriča nešto o tome koliko ovdje ima bazena. Da, i ovo je jedan od ribnjaka na Trešnici, razumeš? Znači, jedan od ribnjaka, ima gore još, aha. Još ribnjaka. Ali ja meni ovaj prvi usput, pa onda ovdje će najčešće svaćam. I lepo je. Sveta što nam je magla ovdje ovako, jer se onda vidi sve ove planine i gore, Grčić i sve, to je mnogo lepo. Znači, Nenade, faktički ti si odrastao u kraju gdje ima reka, pre svega Drina, je li tako? Da. Pa Trešica, najčistije reka u Srbiji. Pa planine? Najmeć planina. Da. I mislim, ti si imao jednu zaista pravo detinjstvo. A da, jesam. Stvarno, mislim da sam imao sreće mnogo. I u principu, pazi, kad si me zvala za emisiju na Skrenu te vodi mjesto, znači, razmišljao sam, imao ja i drugih nekih mjesta, razumeš, koji volim da idem, ali ovo je moj kraj i ovdje se najlepše osjećam nekako, razumeš, baš to valja što sam odrastao tu i najlepše mi uspomene iz detinjstva vežu za ovaj kraj, a hvala Bogu imaš taj kraj da pokaže, to videli ste, tako da, baš sam čest gost ovdje. Ja se nadam da ću u svom životu uspjeti da dođem i da se vratiš. Da se vratiš. Ba ne baš ovdje, ne o ne baš u ne ovom bazenu. Ne ovom bazenu, a u ovom drugom. Evo. E, to je sad ono staro od 6 mjeseci, ja? Da, to je mlađi. Mlađi. Opa. Ajde, zađi. Dobro, ali ćemo da vidimo neku veću. Neku veću, ajde, možemo da vidimo. Ajde, vidimo neku veću. Ajde, ovo su veće. Je li tamo? Tamo. Na ideju da otvorim ribnjak na reci Gornjoj Trešnici sam došao pre 10 godina. Ideja je potekla samim tim iz okoline i prostora i uslova koji su bili pogodni za gajenje kalifornijske pastrnke, a i situacije na tržištu, jer je pastrnka tražena riba i nedostaje našem tržištu. Kažu verovatno da je najbolja pastrnka iz razloga što je to kvalitetna voda. Znači, sami prirodni resursi su preduslov gajenja kvalitetne kalifornijske pastrnke. Trenutno imamo oko 20 bazena. To je oko kapacitet negde oko 30 do 40 tona godišnje proizvodnje.
Opa. Ali neće biti Nenade za... Čekaj, čekaj, kako mi Boban objasnio? Čekaj, ne vredi, ne mogu da uhvatim. Ne vredi, ne mogu da uhvatim. Boban, hoćeš ti da vataš? Aj, evo ti. Evo. E, stani. Zabiraj ruke. Utece mi riba, je. Aj, bi se ti najeli ovde. A ne, vratili bi u bazen sve jedno. Da, pa da. Uz poljubac. Ajde. Da poljubimo i da vratimo. A, Nenade? Bravo. Aha. To ti je ta humanost. Pa, naravno, naravno. Znači, da, neće ni da jedemo posle. To bi bilo to. Tako je, da. Dan radni narode i pomaže Bog. Slobodi Bog, dobar dan. Kako ide mašina? Vesela mašina radi. Vesela mašina. Ide dobro, ide dobro. O, kako ste me? Zdravo i živo i dobro došli. Kako ste? Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Eto, dobro je. Polako pečemo, malo dimimo se i tako. Peče se rakija. Pečemo rakiju, da. Evo, ovo je sad smo pri kraju i ispekli smo negde blizu 200 kazana, 200 lampeta. Pečemo sad dva kazana, malo je vremena, bilo loše, kiše i ovo ono, ali privodi se kraj. Koji je postupak? Pa evo kakav je postupak. Na primjer, prvo se počne za peče komina, ta dibra koja je u kacama, evo tu imate kace, imamo sve ove plastične, i onda se ovaj peče u ovim kazanima, pa kad se to sve ispeče, onda ponovo vraćamo tu rakiju u kazane i onda se peče, to se zove prepek, peče se ljuta rakija, a koliko ćemo ostati jako, to zavisi od potreba, od građana, kakvu snagu hoće. Naprimjer, mi pečemo negde 55 gradi ostavljamo, 55 stepeni, to je znači 22 grada, 22,5. I onda ona nešto izgubi, jedan grad dok se ohladi, tako da ostane 21 grad. I to se Šljivovica, prva liga. Prva liga, no, nema, to. I nema, to i nema je bolje. To je Podinska Šljivovica. Da. E, da. Inače, ovo je ovde Karađorđe voćnjak i on je imao ove godine prilično dosta šljiva. A Karađorđe je sam... Karađorđe Ristanović, to je brat. Mi smo inače sad u porodici moji prijatelji ovde i to su zemljaci moji Ristanovići, a Karađorđe video je brat. Karađorđe je čovek koji je napravio ovde manastir. I ovu kulu. I sad se pravi jedno selo tu. Sad idemo još malo da vidimo gore što je ovo Karađorđe, što je sve uradio. Evo ovde, ovu kuću isto da znate, to je kuća dobila prvu nagradu kao model srpske kuće. On je dobio nagradu prvu da je najkvalitetnija kuća u Srbiji. Ja bi svilu najvole Sad ovde se nalazimo, znači u mom dvorištu. Ovde ima dosta u grabu, ovo je zaseok
vrh polja je, zove se Grabovica, zato što tu imamo taj potočić Grabovicu. Ovo je moja kuća, kuća moje babe, mog dede. Strica. Sad je strica, da, sad stric tu živi. I najskrovitije mesto u mom srcu je ovde, a najskrovitije, baš najskrovitije u mom mestu, u mom srcu i nosi moja baka. Pa je mene odgajila, ovde ceo život jeste me odgajila i ovaj bako je sam slušao, ja, ha? Slušao. Najbolje. Najbolje, jes. Ja uvek kažem, bajka, ja smo se... Mislim, ja znam da sam dobio po neku batinu, ali... Pa, jedan red, jesi. bajka me jurila tu, ja sam pobegao od kuće, jel tako, bajka? Pa, otišao s ovim malim. S ovim ovdje komšijama preko puta, ja sam pobegao. I bajka me skoro... Stigne. I stuče Boga ljudske. Od tada više nije. Pa. Ali nije teo kasni da sam ga javila. Da, nije, nisam. I bajka mene uvek krila. Evo sad su tu su mi roditelji. Kad oni odu negde, bajka kaže, ako slušaš, ja ću da te krijem. Ako mene slušaš. Ja ovde budem s društvom, ne znam, popijem. Ja hoću da izađem u grad. Baba kaže, ne može. Popio si ovde, ima da ostaneš. Kaže, ako hoćeš da budemo i dalje u dobrim odnosima, tako je, tako da. Bajka. Eto, i stvarno je... Da ja ne kažem roditelja. Tako je. I stvarno jedno veliko, veliko mesto u mom srcu je moja bajka. Eto. Ljubim. Nenade, molim. Je li ovo tvoje omljeno mesto kada dođeš u Vrhpolje, u Ljuboviju? U Ljuboviju? Definitivno jeste. Kad dođem kući, vidim se s drugarima, ovako, ne volim više sve manje. Mislimo, izađem nekad po kafićima i to, ali najviše volim ili zovem nekog drugara, ili dođem sam, sedem na motor, uzmem pivo, sednem i zenujem, meditiram. Meditiraš. Aha. A dobro da kažemo, mi se sad nalazimo na planini koja se zove... Nemić, koja je na 795 metara nadmorske visine. I evo ispred nas šta vidimo, top Drine. S druge strane je... Republika Srpska. Vidimo Ljuboviju, Bratunac kao na dlanu, evo vidite, tu je i Srebrenica, tu je odmah ovim putem i u Rupi tamo. A eno gdje tvoje selo Vrhpolje? Vrhpolje i kuća moja tu, eno vidi se. I ono etno selo, tako da smo bili? I etno selo, da. I... A tamo ti plac? Da. Kad si mi pokazali kad smo dolazili motorom? E, da. To si nedavno kupio? Nedavno sam kupio, to je jedna od prvih stvari koje sam kupio od svoje zarade. Mhm. I, ali imaš neku ideju što ćeš radiš na placu? Pa eto, kažem, dođem ovde i zamišljam ovako, i gledam ga ovako i uživam. A mislio sam, tu sa nekim još prijateljima, da napravimo poletište za paraglajding. O, pa to je odlična ideja. Da napravimo. Već smo napravili kao osnovali paraglajding klub. Sad sam možda naučimo da letimo.
A i dolazili su neki momci iz Loznice i leteli su ovde, tako da smo uzeli smo jedan paraglajder i sad ćemo da krenemo da vežbamo. Divno. Da, ovako i da meditiramo. Sad, samo čuti. U svakom slučaju, ovde stvarno mogu da ostanem po jednu 3-4 sata sam, da ne reči, ne pomislim ništa, ne znam, mnogo je lepo. Ja ću zalaziti u prozor. Ovako.